Ej! Gospode. Ja hoću da te uvalim, a ti mi tu režiš. Dođe vam. A vidi kako ti je musan. Pa zato što imam puder. Nije nam udobno ovako. Mislim, meni jeste, ali imam radoja i strava mi je zato što mi se ne vidi salce na stomaku. Ja uzem bakelu i ne mogu se zaustaviti. Ona, brate, priča koliko hoćeš. Ne, kriz. Marve, znaš ti kako onda izgledaju naši razgovori? Čekaj, ajde najavi pa ćemo... dobro. Ćao, dobrodošli na naš kanal Marija i Kristina, to je D, ali danas su Marija i Kristina. A, pogrešila sam. Kristina U sendviču od Marija. Zvaćemo je Kili. Kristina u sendviču od Marija, da. Znači, mi smo hlebovi. Ili zemička kajzerice. Da, ja sam sir, buđevi. Ti si halumi, nisi buđevi sir. Kad smo vas pitali koga biste voljeli u videu, moram priznati da je većina vas htela Mariju i još jednu osobu. Ja samo ne znam koju ću prvo da pustim. Tako da... I još jednu osobu, tako da... Ali Mara nam je bila svi Marija. Marija, žene žele da čuju zašto si... Ajde sad ću. I onda sam ja rekla ovako, Marija, vidiš ti kako je haotično. I onda sam ja rekla, Marija me pitala koja je tema, ja sam rekla kako si tako lepa i Marija rekla, ha, ne zezaj. I onda sam rekla, pitaću urednika na teme, koja je tema, urednik teme nije imao temu. I onda sam ja rekla, Marija, ajde da pitamo... Devojke, dobar dan. Mi danas nemamo temu, samo ćemo se družiti i biti pozitivni, pričati... I svi su postavili pitanje koje sam ja rekla, a to je kako si tako lepa. Pa žene žele da znaju čime se neguješ, kako si tako lepa, zašto imaš tako bele zube, kako si tako pozitivna, sve to. Ako imam ovde malo semenke od đevreka, kupila mi je Kris integralni đevrek za doručak, tako da je ove sa semenkom... Doručak u 2. Šuti, pa ćuti. Eto, znači to su žene želele da znaju. Želele su da nam ti budeš gost, hoće da znaju kako si tako lepa. Zar nije trebalo, hvala prvo, ali zar nije trebalo onda moja mama da dođe ovde? Kaže ne, to je trebalo da dovedemo, pa da mamu pitamo kako je uspela da napravi tatom. Ta je fora. Fora je stvari što bi moja mama pričala o svim mogućim i nemogućim prirodnim preparatima koje ona koristila od čitavog života. Od toga maska za kosu od piva, pa ne znam, ona koristi pivo u svakom obliku. Mislim, ne u svakom obliku, nego za sve delove tela. Za kosu, za lice, za želud. Pa ja sve to isprobam. Ja sam poprilično lenja kada su sve te fore i cake za negu u pitanju. Dobro, Marija je isti otac, odmah da vam kažem. Ja ličim na ali tata je 38. godište, dakle nije baš u cvetu mladosti, ali tata izgleda fantastično i sad u meni je mnogo smešno kada u tim godinama kažu kako izgleda kod ima 60. Kao da li mu komentar. Ali ne, on super izgleda. A tata super izgleda, ima divno. Dobro, ovo je generalno genetika, jer ona ima trenutno samo maskaru i stvarno izgleda divno, a mi smo sve šminkale po sat vremena. Nisam ni videla kako izgleda samo ovo je, za moj današnji izgled pobrinulo se rođan drugarice od sinoć. Dobro, ajde... Dobro, evo, pitanje. Slušaj, hoćemo sada se... Hoćeš da otkriješ tajnu šta koristiš od preparata ili je sve to majka priroda? Ma nije sve majka priroda. Pošto pitaju ovde. Ja sam poprilično lenja. Ja imam 37 godina. Ja sam počela da se mackam kremama, antiridima i ostalim kremicama za sve što je potrebno ženama u ovim godinama, tek pre možda 2-3 godine, stvarno. Dakle, ja ovo što nisam, žene kažu investiramo u sadašnjost, u stvari investiramo u mladost za budućnost, kako se to već kao nešto smo... Ajde, ja sam sad tako sročila, ali u principu negde posle 25. već svako treba da pronađe neki svoj antirid i neku hidratnu kremu i nešto... Nije to prerano, malo. Od 25. Meni je mama isto rekla 25, meni to nešto... Ja sam počela s 35 godina. Ja s 35. Evo sad imam antirid da kaže, baš sam kupila antirid. Baš sam se otvorila. Baš sam kupila. Nedostaju ti kozmetičari koji prave sami te kreme. Ja sam imala sreću da je moja kumakaća, da je zapravo njena svekrva čuveni dermatolog, kozmetolog, dermatolog, gospođa Senka Mazić, i onda mi je ona napravila sve, pregledala mi je kožu. Ona dalje radi, pošto će vjerojatno tražiti neko broj telefona. Pa ja sam to preko privatne tako veze došla, tako da više ne radi, tako da sam imala sreću, ali zapravo ona smućka sve to, znam da ima mnogo aloe, imate neke papaje, ne znam šta sve, znam samo da nema tih konzervanasa i da te kreme jako kratko traju i da ti u roku od mesec dana moraš da je potrošiš, zato što nema ništa od tih aditiva koje sve kozmetičke kuće... Se čuva u frižideru.
Da, strava. Da, tako da ja imam to za čišćenje lica i imam dnevnu kremu u nje. E sada, ja menjam često. Kao što kažu, onu pastu za zube treba jednom u 3-4 meseca kao promeniti. Stvarno? Eto, nismo znali. Jeste vi znali? Ja je stalno jednu istu. Pa promeni sutra. Promeni sutra. Ili ti orovu? Dioru. Kako me zeza. Imaju neki internet fore koje raduje i ja ne razumemo. Znaš šta me zeza? Snimali smo video, prošli put stavila sam Maybelline puder. Bratova i puder nije to. Ali stvarno nije dobar, Maro. Nije dobar, nego je, kad stavim Dior, uvek mi kažu kao kako si lepo našminkana. Što sam mi kako imaš blistav Dior. I Dior, blistaš. i ona mene, i stalo me zeza, možda ima neka Dior pasta, jer se ja nerviram što je puder super jer je skup, naravno se nerviram, naravno bi voljela da mi odgovara Max Factor. Ali promeniš malo isto kao i šampon, promeniš pa se vratiš, znači rotiraj, samo napravi neki ciklični tok, nemam pojma. Koji ti šampon, Maro, koristiš? To sam teo. Ali ja sada, pa pazi ovako, ja sam počela da koristim sve Garnierovo od kada sam postala zaštitno lice. Dobro. Zato što mi se ukazala prilika da probam sve. Jer sam dobila, naravno, od mog saradnika Garniera celu paletu i jesam. Zapravo, ono što meni super je da ja imam taj neki seboreični dermatitis i to često me napadne, kao peruta mi se deo kose. To imam i ja, svi to imamo, ne znam da li od pudra ili od laka. Meni od laka, ali ja ne mogu posle nedeljama da očistim kosu. Meni od laka. To može da bude i autoimuna varijanta. Fora je samo što meni se to dešava u korenu nosa, zapravo ovde na početku obrva i ponekad ovde. Meni to isto. Pa ja imam i su... Kako ti temeljno? Molim? Kako ti temeljno? Ja kad bi se to pojavio, samo otkinem. Ja stavim Anke i ona mi rekla. Malo navlaži. Ne, a ja masno. Zato što ja mislim da je suvo. Meni neće masno, meni se rana pravi od masnog. Stvarno? Evo sad imam. A kakva ti inače koža? Pa imam onu T-zonu. Mešovito kombinirano. A šta radiš za te seboreičan dermatitis taj? Pa to, meni to sezonski ili kada koristim, šta je fora? Znači, perut, zapravo teme glave, to nema veze sa time, ali ovaj ovde deo pri licu, da počinje taj kosmati deo i to obrve i nos kad se peruta, moram da koristim određene kreme i to mi Nena, moja kozmetičarka, da. Kreme za kosu? Ovde koristim, uzmem šampon samo protiv peruti, ali je to povezano sa tim. Ali ne mogu mažem kremu u kosu. Pa ne, otkud znam, možda neka maska, lupam, pita, ne znam. Imaš ono klasično protiv peruti. Imam peruti kad nam mnogo prave frizure i stavljaju laka, meni se isto poje. Kao pahuljice da mi krenu s kosom. Jo, grozno je to, da. Posebno kada nosiš... Koristi neku mast Niveinu za kosu i sve tamo vidim po onom jasno. Ali sve više vidim muškarci imaju te probleme, znaš, ono to ne... Pa hemija. Ma, pitaj Boga šta jedem i šta... Možda ih nerviramo mnogo. Možeš misliti. A što je onda opravdanje za našu perutu? To je druga stvar. Šta je opravdanje za neuspeh? Šta je opravdanje za neuspeh? Ja, hoći da ispričamo. Ispričamo to svako. Ispričamo. Mi to svaki video omiljeno, to je moto. Koliko je od 0 do beskonačno nerviraju komentari na račun visine, pozdravite carice, znači... Beskonačno puta beskonačno. Ja ne razumem, Mara, stvarno nije mnogo visoka. Ja ne razumem stvarno čemu je problem. Moje dete će biti isto ovoliko, ja se mnogo radujem. Zato što je, što bi opet rekla moja majka, glava, to je mozak daleko od upeta i to znači da je dobar čovek. Ali molim, veliki trup. Maro, iste smo visine gde pronalaziš obuću, meni je to veliki problem. Pa ja nemam problem da pronađem obuću zato što nosim 39, izvini Radoje, evo gledajte. 39, 40. Mi imamo apsolutno istu dužinu, tako da ostavite ženu na miru. Ja imam problem zato što meni je stopalo u odnosu na moju visinu jako malo, jer ja nosim 39. Ja moram da nosim 40, jer imam ris visok, a visok ris mi je od modernog plesa i od sinhronizovanog, tačnije sinhronog plivanja koje sam dugo trenirala. Da smo stavile stopalo neka. Da smo stavile... Pa isto nam je, znam da nosimo isti broj. Ali smo stavile stopalo, Ili se povećalo stopalo jer je htela meni u garderobi da ukrade sandale, da ona snima. Ne, isto mi je bilo, jer kad nije sam mogla da obuje. Salvatore, ti si uzela poslednje 9,5. Isti broj je bio. 9,5. Ja imam problem, na primjer, ja bih voljela pitam devojke šta protiv čukljeva. Ja imam na levom stopalu. Imaš da kupiš nešto... Separator za palac. Nemam pojma. A bukvalno se to... Ali gde tebi čuklje? A nemam na desnom, imam na levom ko ne mogu sada ti pokažem. Ti imaš kontra čukalje ili čukalje? Ja imam kontra čukljeve, pa mi je baba uvijela zavoje da se to kao vrati. Šta je kontra čukalje? Kao ovde. Aha, spoljnu stranu.
Ja ne, ja imam problem što nemam mesa na nogama i onda me svaka cipela boli. Ne, zato što je Kris imala ove prste kao i ti vanzemaljac, pogledajte vi tu dužinu, kao... Da. Kako Mirina zezala, sam ko ona žaba. Kad je Kris malo pre rekla, ja smo stavile stopalo pred ovu kameru, ne, stavile smo 2. 2 stopala. 2 stopala. Maro, bilo je jedno pitanje. Pričali smo o kosi, pričali smo... Ovo je... Ovo što si tako lepa, to neću da pitam. Mara ima stvarno divnu kosu, tako prirodno i u principu ne mora da je farba, ali je farba, tako da jeste ovo jedna od najlepših kosa koje sam ja... Ja sam najviše dobijala ovako, kada sam... Ja smem da pomenem ovu moju saradnju sa... Naravno da smeš. Ovo je Božje, možeš to hoćeš. Dobro, dakle ovako... Kris, sve što joj se ne sviđa i seče u montažu. Zvali su me kada su... Ja volim L'Oreal, ajde. Počeli su pregovori oko te potencijalne, u tom momentu potencijalne saradnje sa Garnierom i na prvom sastanku su me pitali koju farbu koristim. Ja im kažem da se ne farbam. Oni kažu to je nemoguće, oni su pravili research, slike, gledali, zagledali, nemoguće da se sija stvarno. Imam super sjajnu kosu. Pritom nisi seda, čovječ. Sad sam čupkala malo pre. Kako sam ja ponosna na tu reklamu, zašto je Mara bila u fazonu, ne, kao nisam dobila i koliko je bilo, 6 sati smo sedele tad zajedno i ja sam rekla, ne, dobit ćeš zato što i Mara me zove sutra, realno da zato što smo mesecima dogovarali, pregovarali kako to treba da izgleda, šta ću ja njima da pružim, šta će oni meni da daju, šta, kako, dok nismo došli naš taj zajednički jezik. I Anđa Prpić, naša Mila, ona je kao blondina, a ja sam 9. Ja sam prvi put tada zapravo ofarbala kosu. To jeste moja nijansa, nego su meni devojke toliko pisale godinama unazad i koju farbu koristiš, a ovo pričam zato što ljudi koji se bave... Garnier 9. Dobro, da znam, biješ će pitati. A to su Color Naturals i oni su zaista najneinvazivnije i najmanje agresivne farbe za kosu. Kuma moja se ofarbala u to i zadovoljno. Tako da, znaš šta, i to je ta moja nijansa. Bilo je Mara jedno pitanje, ja nisam htjela da postavim, malo sam se uplašila, ali bilo je pitanje koju moju osobinu najmanje voliš, a koju najviše? Koju tvoju najmanje, a koju najviše? A ja znam, ali nema veze, ako možeš nešto upakuješ. Ona ne ume da pregovara. Ona ne ume da pregovara i kad... Ne umeš da pregovaraš. A ona misli da ume, razumiješ? A ja mislim da u odnosu na mene... ne umeš da pregovara. Ako ti misliš da ona ume, onda... To i... Ne da nije dosledna, nego... Mislim, pogledaj njega, molim te. Nešto sam htjela da vam kažem. Da, nisam dosledna. Nisi dosledna. Kažem ti nešto, a ne držim se posle toga. Da. U odnosima sa ljudima, da. Stvarno? I neću da kažem još jedan, ne znam što je grozna osobina. Mnogo pričam. Gruba. Ne, ja nemam pravo ništa da ti kažem na tu temu. A šta je, reci mi. Iseći ću, nema vas. Neću. Rekla sam ti malo pre nego što ste upalile kameru. Aha, licemer za ovo. Da. Ne, ali ja se skroz razumem. Da, ja dođem i onda njoj a ona, na primjer, to nikada ne radi i onda ja tako se združim. Je li gruba prema tebi? Ne, ona, ali ne. Znači, samo Kris je... ona žena, bre. Kris je, kad je pitaš... Ne, ona je surovo, direktna, iskrena kada tražiš to od nje. Ona tačno zna prema kome može, prema kome ne može. Nas da imamo od početka, od kada smo se upoznali taj odnos i bile smo surove, jedna prema drugom, ono iskreno surove. Pa ti nekad misliš da ja tebe mazim, ali ja stvarno to mislim i vidiš da sam u pravu. Mislim, ja sam stvarno... Ne, ja sam tebi rekla 1000 puta da si bila pristrasna u vezi sa mnom kad su neke stvari u pitanju. Ali nisam bila, ispostavi se da nisam bila, da sam ti rekla iskreno, kad je bilo na emisiji, kaži ti Maro, nemoj tako, i bila sam u pravu. Zato kažem da je nekad surovo iskrena, ali meni to treba. I ja znam da moji prijatelji znaju. Kad mi tražiš, ja ti kažem, ali tebe, ti si drugi tip, time moram da... Tebe moram da napumpam i onda ti 2 dana malo nije ti lepo, ali onda... A intuitivna inače. Jeste, jako. Intuitivna je i znala si, ti, jesi, veštica. Veštica. Znala si, da se sećaš, joj, izvinite. Znači, ovo je baš privatna stvar. Za jednog momka, znala je sve preme. Ja sam jedina zna. Ne, ja sam jedina govorila, ali ljudi, ja stvarno ne, ja sam imam osjećaj. Ne idem u privatno, nego ja nekako imam, nemam pojma, imam neki osjećaj i stvarno budem. Evo, koliko puta budem u pravu? Koliko puta sad imam osjećaj za septembar tvoj, da nemam pojma, evo ježila sam se. Imam neki osjećaj i to kad sam je rekla, na primjer, za septembar, ne davi se, on uživa.
I, na primjer, rekla sam joj, osjećam da će nešto, rekla sam tu pre 2-3 meseca, prošlo mi ovako kroz glavu, kao da će nešto biti u septembru i ništa nije bilo se tada dešavalo, rekla, jeste. I sad se nešto mrdnulo, ali nećemo ništa. Nećemo ništa. Doći ćeš nam u septembru. Može. Ako je tačno. Au, trula mi noga, čeki. Ajde sad Mara je rekla da može i ono pitanje. Pitajte zašto i kad se odlučila za profesiju kojom se bavi, šta su joj prioriteti u životu i šta ona radi pa izgleda tako lepo i sveže. Danas, hoću da vam kažem, imam dobar ten i pegava sam i... Pa to je jako lepo kad je neko pegava. Ja volim to, meni kada pokušavaju da prekriju pegice puderom profesionalni šminkeri i onda tražim Ljudi, ona ima neku harizmu, jeste ona lepa, ti imaš neki osam. ali ona ima takvu energiju, ona došla ovde... Pričate o meni kao... Mi smo od nje tražile savjet za nešto što s njom nema apsolutno nikakve, ona je nas razbucala. Mislim, stvarno ima neku energiju koja diže, stvarno diže. Nemoj, naljutila se neka devojka koja voli Maru, što je mislila da si ti meni mnogo cool više nego Mara, znaš, i onda baš se naljutila. Neko ko tebe voli se ne... Da. Ja se izvinjavam devojko, ne znam ti ime kako zove. Nisam nikad poredila. Ali sad ćete, ali Kris i ja smo prijateljice pre nego što su se njih dve upoznale, da znate. Da znaš. Ja pisala to. Nisi. Ali uopšte ja nisam... Ne, ja se izvinjam te devojče. Ovako pa zaokružila kako ona napisala. Ja nisam nijednom poredila njih dve, jer niko mi se nisu mi za poređenje. Ali, da kažem, ljutit će se. Useko mi se kajš u stomak i ispala mi tiba i sad mi Radoje treba ovde da prekriješ šlauf. Ma koji šlauf, bre? Nesumnjivo ima neku harizmu koja stvarno osvaja. Gde god odete nešto da radite, a Mara je bila pre vas, to je, Mara, bila je Mara, razumijete. Znam i, evo, na primjer, odem u Italiju, da Mariju nisi niko je ne poznajem, i uđem u hotel, svi, mislim, prosto, nije to samo do lepog lica. Do lepog lica. Mogla je da Mara se rodi i bez te energije i onda bi prolazili ljudi pored njene ulice. Imala sam, Slavko Belesan i ja smo za Nurdu radili nešto, u stvari, bio je neki događaj i tad sam rekla nešto i bukvalno sam bila ponosna na tu izjavu zato što sam konačno nisam bila logoreična i uspela sam da sve to što mislim, što promovišem, u šta verujem, a pokušam ljudima stalno da objasnim, zapravo da dam odgovor na pitanje kako tako stalno pozivam, sam tu negde sročila i plasirala. I šta sam rekla? Sad ću probati da samo sebe citiram. To što si ti nasmejan i pozitivan. Znači, postoje ljudi koji su prirodno takvi i oni koji nisu takvi. Sada, pošto živimo u mnogo ludom vremenu i šibana sa svih strana, sa svija neža. I stvarno, niko nije tu nešto izostavljeno od tog šibanja. Stvarno, svi se negde i borimo i svako ima neki svoj put i tako dalje. To što ti odlučiš da budeš nasmejan u nekim teškim trenucima, ne znači da si lažnjak i da si fake. To sam rekla. Znači da samo na sebi svojstven način ti pronalaziš neki modus da se sa nedaćama i problemima boriš na taj pozitivniji način. Eto, samo to. Ali ima i do neke energije s kojom se rodiš, jel da? Ja sam aktivna. Sigurno. Ja sam samo aktivna, ja volim... U stvari, ti to ne možeš verovatno da objasniš jer to iz tebe kao... Ne znam, ja sam... Meni kad kažu moji prijatelji, jao, samo dođi, samo da te vidim 2 minuta. Ja znam da njima treba moja energija, koja, da se mi razumemo poprilično, nekad može bude i naporna, jer sam ja preintenzivna osoba. Osobica jedno intenzivna. Ali da u principu ja znam da ta pozitiva manjka ljudima generalno i onda je traže na mestu gde je stalno ima. Ja je imam je toliko da stvarno nemam problem da je širim dalje. Ti kad je nešto negativno, sećaš se da smo ti ja na vikendi i ti si onda meni rekla, a šta hoćeš kao, šta je cilj? I onda si rekla, brate, šta je cilj? Mislim, tad si ti mene razmudrala, kao šta je cilj, šta mi je cilj? Kaže ona, ajde sedi, evo tu smo ceo dan same, čitam knjige, nađi cilj, pa ćemo da vidimo šta su koraci do toga. Ja sam bila ono kao, misli korac, da se to tako desi. Nije, ja sam devica u horoskopu i mi smo onda volimo da pristupimo svemu onako tačno, detaljno, analitično. Koja je razlika, na primjer, između vas dve? Mara je pozitivna i pozitivna. Zato što sam, kaže, Mara tako izabrala, jer kao mogu da izaberem da kukam ili mogu da izaberem kao... Da, ali ti nisi samo pozitivna. Ali ne, ja sam... Mislim, ne kažem da je ovo loše, nego samo imaš 3 dece, imaš kome da savjetuješ, ali Mara te natera da sam napraviš korake, šta bi moglo da bude i još malo ono što sam pričala u prošlom videu kao outside the box, ti tako malo razmišljaš, to je strava. Pa... Znate ono ljudi, ja kad vidim svoju poruku za posao, kad odgovorim i njenu, ja mislim stvarno da treba da idem na fakultet za slanje poruka agencijama. Stvarno. Ovde možemo da palamudimo, ja ne znam da li je termin
palamuđenje za bip, ali stavljajte tamo u montaži nekoj ako jeste. Ali svako je priča za sebe. Ne mogu ga nikome da kažem, budi, treba budeš ovakav ili možeš da budeš ovakav kao ja ili šta god. Svi smo individue. Znači, samo poenta je da svakom naći svoj put, način. Moraš da nađeš svoje moduse. To je stvar. Samo, sada, to moraš da iskombinuješ sa onim što ti imaš u sebi. Ako sam ja nosilac energije, životno, znači tako sam rođena, znaš nešto je do vaspitanja i kad mi kažu krivi su roditelji za sve, ne, vi roditelji niste krivi za sve, postoje, vaša deca imaju svoj kod. Tako je. Na taj kod ne može vaspitanje da utiče, to ono što je kod, brate mili. Evo, brate, sad se ja naježim. Pa ne, zato što kada je sve svaliti na roditelja. Mnogo je mnogo, 90-80% iz kuće. Brate mili, šta je sa kodom? Svako od nas ima svoju individualnost i svoj kod i ne možeš na to da utičeš. I onda sam u fazonu, sve ove knjige koje čitamo, pa life coaching, pa sad sve nam je dostupno, pa mantranje, pa sad svi meditiramo, pa svi ne... Brate mili, znači, ajde samo vidi šta si ti prvo, pa onda uzmi ono što je za tebe, jer ne može svaka knjiga da utiče na tebe isto, na mene, na Radoje isto. Znači ne, i ne mogu sve dijete da utiču... Da, i Radoja sam ispoštovala. I ne mogu sve dijete da prijaju svima na isti način. Ne mogu ni sve misli, ni sve mantre, ni sve meditacije, ni sve kreme da utiču, brate, isto na sve nas. A to je ono što ja njoj pričam, na primjer, koliko smo nas dve različite. Ona kaže, meni strava šampona od koperu, ja kažem, Kris, meni se celo teme iz peruta. Kako? Pa tako, tvoje kose jednu, moje kose drugu, tvoje kose treću. Zato su nezahvalne ove priče, ja verujem da niko ovde neće sad da uzme nešto mnogo za ozbiljno. Jer meni kad dođe neko kao, koji šampon ti koristiš, hoću da imam takvu, ili farbu, hoću da imam takvu kosu. Brate, kakva je tvoja kosa izvorno? Pa tek onda da vidimo šta ti prije. Da, ne može niko da ima ovakvu kosu. Ma dobro, bre, to je isto... Ali ne, stvarno, čoče, baš te Bog podario. Da ne snimamo, ti bi rekla nešto drugo. Šta? Jedan od mojih Pa šta da radim, moram ne smem da psujem. Jedan od mojih najbližih prijatelja, Aleksandar Đikić, jedan od najboljih, stvarno najboljih šminkera na ovim prostorima, radila sam sa svima, je inače zvanični šminker Maybellina, za našu zemljicu, za Srbistan. A dobro, da, okej. Opet reklama. Daj ću dole L'Oreal, pa ajde. Devojke, to je ludilo. Znači, dođe plavuša jedna ovako lepa kao što je Mara i pokaže mu sliku Kim Kardashian i kaže hoću da izgledam ovako za maturu. Gde si pošla, bre? Gde si pošla? Pa ti vidiš da si bleda, da si svetlih očiju, svetle kose, tipa da imaš širok nos, da imaš, ne znam, malu bradu, imaš tanka usta. Kako tačno misliš? Znaš ono, ne može sve na svima isto, ne može, brate mili. Dok kad to shvatimo, onda ćemo svi da budemo i lepši i zdraviji. Tako je, da ste u miru sa sobom i sva sreća da želimo svi isto. Odlična životna filozofija. I bilo je pitanje za decu i mi smo mislili da je to Mara, ali ja moram prvo da kažem da je Mara osoba koja jako voli decu. Volala više nego ja pre nego što sam dobila dete. Nije, nego znate šta, ima... Pa stalo ti. Ima onaj... Kada priča o materinskom instinktu, znaš ono kad kažu nisi majka još uvek 37 godina, kako? Pod broj 1, to je jako intimna stvar. To je najvažnija i najintimnija, i ja to zovem nepristojnim pitanjem. Međutim, to se toliko i očekuje i sad tu godine, pa se nameće ovo, pa onda svako da sebi za pravo da ima teoriju zašto ti još uvek nisi majka, a šta ako ja baš imam veliku želju, na primjer, ne mogu da imam decu, da li biste se osetili kao mentoli? Niko o tome ne razmišlja, da. Ne, hoću ti kažem, ili, na primjer, sam imala neki peh, ili, na primjer, ne želim, ili mnogo želim, ali mi se ne da, ne, šta ako. To je toliko intimno i lično da ja ne mogu da verujem da ljudi daju sebi toliko za pravo da pitaju. Meni, ja sad znam da postoji oni dobronamerni ljudi koji su, na primjer, gotive te, vole tvoj rad, vole tvoju energiju, vole da te vide, vole da te čuju, pa onda kao... I bliska im budeš kao. I budeš im bliska, i onda kao, jaj, baš bi bila dobra mama, ili baš bi bilo lepo da se ostvari u ulozi roditelja. I znam, ima i toga. To bude na taster, mislim, prosto, možda se desi da ne sretneš tog nekog, ili ga sretneš pa niste meč. Bravo, tako je. I ne možete. Može da se desi nemate pojma da ne može. Čekaj ti kažem, ali može da se desi kako je moja mama se smuvala sa mojim tatom i tipa na 3. sastanku sam nastala ja. I onda su se venčali. Opa, da Mare prvo dete iz drugog braka. Za malo da odem. Jesu intimna pitanja i stvarno... Meni se desi
desio taj materinski instinkt sa 25 godina. Pričala sam mi se... Ja to nisam imala dok sam... Mene je to drmalo, ja sam, sada ti imaš, da li, kako sad ovo, nijedna moja drugarica još nije mama, kako ovo, kako ono sad, i sad u meni to tatinja, već želja i raj, ja sad kao, da li sad sa ovim partnerom, kako sad, da li je to sad pravi izbor, ja samo znam da ja imam tu želju i taj instinkt i Bože zdravlja, desit će se više puta, ja se nadam. Sada godine... Znači, kad sam ja ostala trudna i sad šalje Mari ovaj test sam uslikala, možda sam to kilivrdi, a Mara, se radila betu, ja kažem, šta je beta? Pa ti si normalna, betu moraš da radiš, a ona je informisana. Ja, ljudi, veze, sa vezom. Ja sam tići kumi rekla da je u drugom stanju, ona je meni poslala rezultate krvi, jako, ovo je 5. nedelja, ljudi, jako već kreće, čuka, radi, dobit ću kumčeta, sve, i onda sam proverila sa mojom laborantkinjom, Jelom, i ona mi je potvrdila, ja sam tići moj i rekla da je ono u drugom stanju. Žena mi kao lekar, ona bi mogla da daje medicinske savete. Ne, ja ako imate pitanja medicinske prirode. Ja volim nutriciju, ja volim fiziologiju, volim anatomiju, mene to sve privlači i ja samostalno nešto tome čitam. I na granici sam da budem hipohondra, ali nećemo to. Evo na granici. Čekaj, stani. Nešto sam, mogu da kažem, imenu... Za bebe, ajde. Nešto za bebe, zato što toliko sad, zato kad kažem, ma samo da nas je što više i samo da se rađaju, da se rađaju. I onda gledam ove nespremne, nesrećne ljude koji su ispunjavali formu i dužnost, po znacima navoda, da budu roditelji, a to nisu ni želeli, i budu loši roditelji, jer nisu ni imali želju. Ne možeš bez ljubavi, bez želje da praviš dete, brate mili. I zato što ti to društvo nameće, me razumeš? Ja nisam te imam... Ne se nerviraš, ja sam sve to isto rekla. Ne, nerviram se zbog toga što... Ja ne bi nikad rodila da Nikolu nisam srela, mene Bog pogleda. Nikad ne bi. I onda mi je neko... Gleda Nikola ove vaše videe. I neko mi je napisao, zavisi molim te, kad je izašlo da sam trudna, na Facebooku mama me nešto tagovala i neka osoba se našla da napiše sledeće. Ništa ogavnije u životu nisam pročitala. Mnogo mi je drago ako nije ono da mu se omaklo. Ti mene zezaš? Na. Ako je to neko koga nemam pojma ko je, ne znam, neka devojka. Mnogo mi je drago ako nije ono da mu se omaklo. Kozi ti da... Ljudi, što ali vi morate, sad ću ja biti ovde pametna, vi morate da shvatite da naš posao je takav da smo mi bliski ljudima, pod znacima navoda, i da ljudi sebi dopuste, pogotovo preko interneta, da kažu nešto što... U ostalom osoba, ja radim na RTS-u, jer seksa nema. Kako nam je napisao onaj, vi ste sve u vanbračnim vezama ovde na kanalu. Ja sam samo u vanbračnim. Vi ste sve, ali ne, napisao je znam ja, mi plaćamo pretplatu, a vi ste u vanbračnim vezama. Kakva je spona između te dve stvari, to me sam... Pa nema da Bog gleda njegovu pretplatu, neće on, ne, nije to, nego kako ja mogu radim na takvoj televiziji, a da nisam... Politički korektna, šta je to? Politički korektna i crkveno korektna. Šta je fora tada, RTS bukvalno nas sve vrbovao za informativni program, koji mene ne da ne zanima u životu, nisam ni taj tip, niti me to interesuje. Ne znam, i tad su bili Crkvenjakov i Bojana Lekić na vrhu RTS-a, i međutim, nama je krenula obuka, krenuli smo RTS u školu novinarstva, imali smo to i ponašanje pred kamerama, i časove dikcije, predavanja u školu. Kako si ti čula za to? Molim? Mene bosa moja prijavila. Drugarica? Ma da! Mene baba prijavila. Ja nisam htela. Ali imali smo svi na neke testove. Poslednji dan pred rok. Imali smo... Bilo je, ne znam, 10.000 ljudi tada. Vi ste imali najozbiljniji. Kod nas je bilo 5.000. Vi ste imali ozbiljnu tu obuku, a kod nas je pokojni direktor rekao skidajte im te teorijske obuke, samo praksa. O, ne, mi smo imali prvo ozbiljne krugove da prođemo, da bismo ušli u taj neki poslednji kao finalni krug, nas 20-ak, 30-ak je tu bilo. I svi su, mislim, dan danas u medijima, baš pamtim sve ove imena koje sam... Ali više toga nema. Ali ja sam otišla na 3. kanal, ja sam tu, nazovi, izdala informativu i onda je, sećam se, Bojana Lekić je rekla Igoru Miklji, mom inače velikom prijatelju i tada uredniku, a ukrao si nam Kilibardu, u stvari mi nije ukrao, ja sam otišla sama. Pa ne, zato što ja morala sam da radim zabavni program, jer mu pripada.
I on meni. I to je moralo tako da bude. Znaš što, možda ne bi bilo loša neka informativa, pa neka malo loša vest, skočilo gorivo, a ti tako nasmejana, kao podvučeš vest. Ali niko ne bi verovao. Ne, ja bi da, Kris me zna, ja bi krenula cmizdrim tamo. I bilo je ovde pitanje prijateljstva iz detinjstva, da li ih još da su ti sada prijatelji? Da, kako ne, pa moja, evo sad pomenula sam malo pre Tiću kumu, Kris je zna i one su bliske. Imam prijatelje od, mislim, bukvalno... Pa čekaj, porodila se Tića u ponedeljak. Tića nam je 24. One se inače znaju od... To je moja kuma. Znamo se od 3. godine života, znači znamo se... Od kad su postale svesne, onda su se videle. Imamo da, i one narukovice smo napravili neke identične, kao, pošto nismo mogli da se setimo tačne godine, onda smo stavili kao 1985, ali znamo se izgleda od 83. 4. Ali ovo je sigurica. Zajedno smo piškile bukvalno u pesku. Dakle, ona mi je najduža prijateljstva datiraju od predškolskog, zapravo sa Kališa, pošto smo odrasli tu u centru Beograda i deca sa Palasa nemaju svoje parkiće i parkove i kao što imaju oni neki normalni delovi zeleni grada. Kao mi bolesni parkić gde se prodaje droga. Moj parkić je zove bolesni parkić. Bukvalno tako zove. Pa Nikola mi je rekao iz tužilaštva, tako ga zove bolesni parkić. Bože, bolesni parkić u istoj rečenici ne ide, ali dobro. Mi smo imale Kališ i to je moja ekipa iz Kališa i to su prijateljstva, je moja kuma Kaća, poznamo se iz osnovne škole, kume smo. Moja Sanja Japanac, drugarica sa plivanja, evo nju sam, zajedno smo trenirali, ja sam imala 9 godina, ona 10. Znači znamo se skoro 30 godina. Baš su to prijateljstva. Mara baš ima. Moja najkraća prijateljstva, ne pričamo o drugarstvima, pričamo o prijateljstvima, najkraća su Ivan Ivanović, moj mali buraz, to je 10-godišnje prijateljstvo i moja... Izvini što te prekinem, znaš kako moj sin kaže buraz? Kako? Bunaz. Bunaz. Evo, moj Ivan Bunaz. Pa i ti si mi dao isto 10 godina. Onda si Nina Lečić spojila. Jel da? Pa da, sećaš se ti, Tića je mene nešto angažovala bila i onda je Tića rekla, ili si ti rekla, Tiću možda pozvaš Krisu, neko mi, neko Nina, neko mi. Pa Nina nije ko mi. Pa Nina je artikulisana žena. Mislim artikulisana. Neko mi. A slušaj, i Anči Planči, 7 godina, poslije, to je to. To su mi najkraće. I Kris Promaja, tako mi zove. A dobro! I nisam te hvalila. A kako smo u Americi, onda sam Vintru. Vintru. Nismo mogli da prevedemo reč na engleski. Promaja, jer niko nema, brate, Promaju. A evo, reci na englesku, kaže Promaju. Vintru. Ne pitajte zašto Promaju, to su neki fazemo. To su neki ja mogu prijateljstvo, to je možda najlepša tema. Eto. Ali evo na kraju, kako se opuštaš kod kuće? Kažeš ovim devojčicama, kako da, meni što govori stalno, veruj. Znaš kad ja nešto, sad nisi u tom fazonu, ali kad ja nešto nakukam, ja nju pumpam, onda zovem tebe da ti mene pumpam. Ali niješ pored vere, možemo da kažem, jaj, žena ima neka fora sa punim mesecom. Koja? Ajde reci, ja nisam mogla, bilo me sramota. Šta? Kad je pun mesec, skinete gaće i pokažete golu guzicu na pun mesec. I zamislite jako želju. Ljudi, mi smo upalilo je! Znam, njoj je upalilo i višao je pun mesec, ja sam zvala Tiću pa nju. Kad je pun mesec? Pa prošle 29. Pa idi kako na mesečeve mene! Prošle 29. bio. I oni meni došla Tića ovde, trudna ovako, seća se, vato, ako istok zapad, gde je mesec? Ja go, Kris, to mora se desiti ovde. Ja kažem, kako cela zgrada ispred? Ne, stavi ćebe i ovako. Ja kažem, ja ne mogu. Meni su komšija ovako i stalno pužem. Ali dođite kod mene, devojke, meni je otvoren pogled, sve ovako prozori, zna Kris, niko nas ne vidi, jer preko puta mene ne samo imate nebo i krovove. Okej, moj prvi mesec je mesec prolazi ovako i negde oko 11 uveče, sad kad je letnje vreme, 11:20. Ja jedino mogu, znate šta ja mogu, prošetam kerove pa tu dvorištu da skinem tu jede. Pa dođi, pa samo ti hvala da kao čuje Nikola u tužilaštvu. Gospode Bože, sad je počela i prostitucija. Samo vam kažem, normalne smo inače, ali verujte, samo vam kažem, evo, nemojte, vi mislite da smo mi lude sad što ovo radimo, ali poslušajte me, nemojte nikom da kažete da ste to uradili, ako mislite da i oni svi drugi misle da ste vi ludi, dakle, ali probajte. Samo koncipirajte želju koju mnogo osjećate i želite u jasnu rečenicu, neka bude koncizna i kompresovana, onako jasna rečenica. I onda idite i pogledajte na internetu tim tamo kalendarima kad je pun mesec. Bukvalno, samo skinete gaćice i pokažete golu guzicu na pun mesec i dok to radite, dok seva ovo s ove strane, ovo s ove strane. A to može kao sekunda, brzo i da vratiš ili da kažeš. Tako ti je, kratka želja može sekunda. Znači, moje
3 drugarice i ja smo to radile kod mene za pun mesec, jedna po jedna, oni su mislili da smo potpuno lude, ali kada su se uverili da su se meni želje ostvarili... ništa ne vidi, ništa ono red kod Mare na pun mesec, jedan po jedan. Ljudi, ako neko snajmaš gajbu na po 5 minuta, ja ne, ovdje meni se jedino mesec vidi kad izađem tamo, čuče. Devojke, nemojte da rizikujete ovde s vojerima, nemojte da se glupirate, nemojte da dođete kod mene. Pa doći ćemo. Dođite kod mene kad je pun mesec, i pogledaj. Ali nemoj da gledaš. A slušajte. Napisat ćemo vam dole, evo ovde, ja ću posle pogledati. Fora je samo u stvari, ja mislim da to ima neke veze stvarno sa energijom, kada stvarno imaš veru, da je samo pokažeš u nekoj sumanutosti, kakva je ta pokazivanje gole zadnjice na pun mesec. Znači, ovo nam je Tića kuma otkrila, mi smo se svi smejali, samo da znate. I evo sada u frontu nunamo Sofiju. 27.7.2018. 27. jula. 27. jula? 27. Pa ja ću biti na moru tada. Pa još bolje. Pa ne mogu da to da radim, na plaži. U Grčkoj tamo. Pa tamo te ne znaju šta te briga. A ja imam drugi problem. Ostaje nama ključ od gajbe. Zato što ja svaki put imam neku novu želju. Pa idem krajem jula, izvini što ti nisam prijavila. Pa ne znam, nisi rekla da ideš tamo na drugo mesto. Pa dobro, i onda odatle idem na more. Idem na neki festival filmski, pa posle toga idem na ovo. To. Pa dobro, u stvari ne, možda ću biti od 26. Ja neću biti na moru 27. Sve je to zbog Oli guzica ka mesecu. Evo, Bože me znači, molim vas, ali imam jednu molbu. Ja ne znam ko sad gleda sve ovo, ali molim vas, ako neka od vas, devojaka, uradi ovo sa punim. Ispuni se želja. Pišite Mariji i Kris, molim vas, ja samo želim da budemo parčence onda te vaše sreće. U ispunjenju te želje, samo to. Tako vas i ostavljamo. Nadam se da ste uživali i nešto naučili, da vam je prenela ovu svoju energiju koja mene pumpa, pa je onda bacam na Maru. Sad možemo da imamo trčimo maraton. Ljubimo vas mnogo. Ćao. Hvala vam, devojke. Hvala ti, Rado je bio, što je bio miran. Da, prenelo si njemu. Ne možda dođe do izražaja.